Dakle, zdravstveni deo kriznog štaba će biti taj koji će dati preporuku kriznom štabu. Nakon toga će vlada Republike Srbije doneti referentnu odluku. Mi smo kao ministarstvo spremni za sve opcije. Ja se iskreno nadam da i zbog prosvetnih radnika, ali pre svega zbog dece, zbog procesa sticanja znanja jeste veoma važno, ukoliko bi bilo moguće da se na jedan, ajde reći ću, normalan način krene od 1. septembra sa školskom godinom. U svakom slučaju još uvek je preuranjeno da o tome govorimo, ali nije preuranjeno da po ko zna koji put pozovemo sve da se vakcinišu. Bez vakcinacije prosto rizikujemo da eto i školska godina možda ne bude na taj način izmenadžerisana i ne otpočne u skladu s onim regularnim pravilima.